Pa zapravo mi očekujemo od građana da ukažu poverenje toj politici LDP-a koja je uvek išla ispred vremena i koji je potvrdio život, koji je potvrdilo vreme i zato kažemo vreme je za LDP. Apsolutno samouvereno spremni da se suočimo i sa prošlošću i sa budućnošću, sa svakom strankom, sa svakim pojedincem, da im objasnimo sve naše stavove do sada i u buduće naravno. I od građana očekujemo da ovaj put ne naprave lakši izbor, nego da naprave pravi izbor.